toaljnom naklonu čekajući Godoa. Čekamo li Godoa svi? Ili to samo subjektivni utisak? U ovom slučaju moj. Možda, iako na privatnom planu to izgleda logično, društveni plan je takav da ne možemo da kažemo kako kolektivitet, kako bi se kolektivitet uklopio u to, mada potpuno je jasno da se nalazimo u takvoj situaciji da neka kupovina vremena jedino igra, pod uslovom da svi drugi uslovi ostanu isti. A da došlo i ti uslovi koji bi trebalo da ostanu isti nisu povoljni. Čekamo Godoa. Ne znamo da on neće doći. Iako smo razočarani, mi ipak ne znamo da Godoa neće doći. Drugim rečima, čovjek mora da uzme stvari u svoje ruke, jer oni koji su tu da brinu o našoj sudbini, jel bar posredno, obično uzimaju stvari u svoje ruke, ali ih tek pretvaraju u tamošnje zakone ili već što god. Kako god uzmemo, neko stanje iščekivanja koje se emituje i sa kolektivnog nivoa i iz ove naše svakodnevice koja je takva kakva je, a ona je jel tako kakva može da bude, ne može da bude drugačija nego onako kakva jeste. Bilo kom delu u društvu da pričamo o starima, neki stari koji su za mnogo što krivi već su otišli. Neki, da, govorimo o masi, nekim od nas koji smo još tu, gotovo da se stidimo svoje uloge, bar svoje generacije ili snopa jednog generacije koje znamo za sebe, o njihovom držanju tokom života. Tako da onda pokuda mladih ljudi deluje bedno, izvan svega šta bi oni pomogli, nego da budu opet onakvi kakvi jesu. Čak i verujem da su današnji mladi bar negde nešto nose bolje, jer nisu morali da dožive sve one iluzije koje smo mi morali da preživimo. Pa ipak ne može život nikoga da liši svega onoga što u životu nužno dolazi. Da je interesovanje za IT toliko veliko, vidjet ćemo tek kada u nekom trenutku bude dovoljno IT-evaca. Ljudi koji misle da mogu da takozvanim radom na kompjuteru zarade novac, neki mogu, ali je to problem. Biće toga dovoljno, pa će se pojaviti nešto novo. Ovdje je dovoljno imati kompjuter. Što većina može sebe da priušti. I da preko kompjutera da više ne čeka Godoa. Ovi ostali koji se samo zabavljaju, oni se onog Godoa čekaju tako igrajući se da im prođe vreme. Da li je to tako strašno? Što se igraju, pa ne naravno, nego što bude vreme čekajući da dođe. Jer oto s te strane sigurno doći neće. Da li je to uopšte nekakva dilema o tome da treba da se dogodi nešto, da se pojavi neko ili da bilo šta od toga. Nešto što može dramatično da promeni tok stvari oko nas, možda i nas same. Ukoliko bismo uopšte poželili da bilo šta na svojim prekrasnim jastvima poželimo da promenimo. Verovatno samo fizički bi neki menjali kad bi mogli. A inače, pošto sve to ne mogu, među vremenom čekaju Godoa. Čekaju Godoa, čak i oni koji ne cede tek pukim slučajem.
nego rade. I imaju izgovor za to da ne misle o sebi, nego onda radi, ja radim, čuje. To je u stvari glavna poenta, znaš, u životu. Ja sedim i radim, ja sam, nisam ja trut neki tamo društveni, ja radim. A to što ne mislim ni o čemu, bože moj, radim, ja ne treba zaraditi za porodicu, za sebe, za elementarne potrebe, ja radim. Da, on, nakon te uloge, on nema više snage da se pokrene. To je tako svuda. Nema ni jedna zemlja u kojoj se je drugačije, kod nas to možda manje, mogli bismo da kažemo. Ali pošteno govoreći, kada bi čovjek zarađivao novac, tako što bi samo 8 sati sedeo i ne radio ništa, pod uslovom da ne sme da radi nešto posebno, jel? I tada bi se vraćao kući umor. Uopšte, kada ti neko oduzme vreme, a nisi rob, onda je onda je vrlo teško zapravo čak i ništa ne raditi. Nekada u Turskoj postoje takozvani državni dembel, taj koji nije smeo ništa naročito da radi. Mogu da jede šta hoće, da pije šta hoće. Mislim da bi mnogo poželeli ovde u današnje vreme, a to je bilo tako i ranije. Ta čudna linija razvoja našeg naroda od 45. na ovamo, koja više nije išla nekim razvojnim tokom, jako teško da je i ranije išlo nekim razvojnim tokom, jer istorija uopšte ne ide baš nešto razumski u svom kretanju, ali doista taj osjećaj da ne treba raditi i da se ne treba obrazovati, pa ja sam dovoljno pametan i super ako ne radim ništa, to je onaj minimalni način života koji kaže, eto, to je nekakav standard. Iza njih idu oni koji rade, oni koji rade, oni imaju sva opravdanja jer oni rade. I doista čovjek ne može ne verovati, dođe li bez posla, mrtvi umorni, šta god radi čovjek, bilo šta. Prosto ako moraš da si negde na nekom mestu da provedeš 8 sati, to je muka živa. Zapravo, bila muha tolika ili ne, kako god bilo, radeći 8 sati bez prekida ili ne radeći ništa bez prekida, to je 8 sati, čovjek bi bio umoran što god bi radio. I tada bi kazao, evo gledaj, ja moram da ne radim ništa, da bih eto nešto donao kući, jel? Kakav je tvoj posao? Moj posao da ne radim ništa, jel? Evo šta je ništa? Pa ništa, jel? Mogu da jedem, da spavam, da zapalim cigaru. Ne mogu da spavam. Recimo da ne mogu da se spavam. E onda idu oni koji drže stvari u svojim rukama, to jest misle da ih drže, koji su ruke uzeli, to jest dizgine sudbine nekako smatraju da drže u svojim rukama, moleći se Bogu ili pak ne. Koji smatraju da je zapravo taj gotovo tu, samo ga ovi ostali ne vide, jel? I naravno, on je donekle u pravu. Čak kad pogledamo, podignemo to dalje na lestvici moći, vidimo da eto nama odlučuju mnogi ljudi, mi njih ne poznajemo. Nekima možda znamo lik mogu, a ne lik ne znamo od tih takvih. Da ne mi je to stvar. I sada od jednih čekamo da nešto ne urade, a od drugih čekamo da nešto urade. Šta to diktira? Pa to diktira naša pozicija. Šta je u toj poziciji bitno? Pa evo gde si. Bitno je to gde si, a mi smo na jednom mesto koje su svi obilazili, prometno mesto, neko u Balkanu, u Srbiju. I evo tu sad svako od nas pomalo u toj gužu i uticaja
treba da nađe svoj sobstveni izraz i da živi koliko je moguće srećan život. E sad, to koliko je moguće srećan život, to je odavno prestalo. U nekim stvarima smo shvatili da god neće doći. Ona neće doći da te voli, ti nećeš otići i da voliš nju, nego ćeš čekati da te ona voli. Lažno ćemo se i dalje osmehivati, iskrenosti te neće biti. Onda moja omiljena empatija, jel? Pošto već sa osjećanja nema, onda imamo empatiju, jel? Ali empatija je nekako AI, ona je malo neko veštačko osjećanje. Kao i emocije u odnosu na osjećanje, nekako. Od kad smo počeli s emocijama i sa empatijama, nekako je sve manje dotičnih, to je onoga što smo mislili da te reči znače. Tako da u nekim stvarima izgleda kao da smo ruke digli, tokovi stvari oko nas su takvi da ono što izbacimo na vrata često nam se vrati kroz prozor. I očekujući da ćemo da rešimo neki problem, preduzimamo staru ili novu, ali staru taktiku koja je primenjiva u nekim drugim situacijama, recimo u romskoj situaciji. Tako da ne postoji danas, u tom smislu barem najčešće ne postoji. Ili nije u pitanju, da kažemo. Naime, šta? Prosto, nešto će se rešiti tako što ja o tome neću razmišljati uopšte. Neka vrsta dečije magije. Da nešto nestaje ukoliko ga dete ne vidi. Ono zatvara oči ili okreće leđe. I onda vidimo kako je i zatvaranje oči i okretinje leđa postalo nešto tako uobičajeno kod odraslih, da čini se da mnogi nisu prevazišli, da kažemo, prvobitne nagonske sklonosti, barem ne u meri koja je to čoveku potrebno da bi bio čovek. Dakle, tu smo već prešli u onu manjinu koju sad možemo da delimo, znate, 1% od 1%. Da, 1% od 1%, 10 promila, 100 sad. 10 promila se nalazi u situaciji da može donosi odluke. Pošteno govoreći, neki ljudi koji je vrlo poštovamo govore da prilike 10% ljudi je u stanju da donosi odluke, ali ja uopšte ne mogu da shvatim tako nešto. Zašto neko naprosto ne... Pa sad i oni koji su nekako na neki način zaostali, koji ne donose odluke, oni donoseći odluke izgleda kao da ne donose. Oni donose tradicionalne odluke, običajnosne odluke koje više nisu običajnostno u smislu da a priori važu u čitavom narodu, nego samo u okolini od čoveka koji, o kome je slučaj. Te kako u mnogim okolinama vidimo da važi zatvaranje očiju i okretanje leđa, tako vidimo i da i to naprosto nije prevaziđeno ni kao način, ni kao da kažemo ponašanje koje bi se inače smatralo nerazumno. Doista nerazumno je smatrati da će čekanjem Godoa bilo što da se dogodi. A to je otprilike to, i tom čekanju Godoa potpuno i dolazi da izražuje čekanje samo, a ne ono što ne čekamo, nego zapravo vas da odlažemo. Temećemo čekanje Godoa između nas i onoga što bismo trebali sami da učinimo. Doista, čitav problem nekadašnji takozvanih revolucionara je bilo kako zapridobiti tu simpatiju masa, kako da
Tada kad su mislili da je čovjek neko ko se bavi u stvari, ko se ponaša prema svojim interesima, tada su verovali da onog trenutka kad čovjek spozna svoje interese, počinje opet da se ponaša prema tim interesima, to jest menja nešto u odnosu na vreme kad, da kažemo, svoje interese nije spoznao. To se tako događalo do negde kraja 19. veka, onda da smo u 20. veku shvatili da nismo ni gazdu u svojoj glavi, jel, to jest da ne samo da se nismo dokopali spoljašnjosti ili onoliko moći koliko smo želeli, nego nismo ni gazde u svojoj glavi. Neke stvari iz nas govore, žele li to mi ili ne. To izgleda prosto da je na neki način I sad zanimljivo, posebno u Srbiji to čekanje Godoa, ta osobina anestezije i to odsustvo želje za obrazovanjem proizvedeno nekako još u socijalizmu. Svakako bi tvrdio samo dosovce, zato što nam škole ne valjaju, grešio bi. Dosovci su naravno sjebali poslednje ostatke onoga što je u školama valjalo, ali ni sama ta škola nije pravila nekakve, pa neću da kažem intelektualce, nego ljude koji su samosvojni, kaže, koji bi stajali za te prosvetiteljske ideje, ime hrabrosti da se služiš sobstvenim razumom. Nego su većinom pravili aparačike, tako što prvo ne smiješ da se buniš protiv nastavnice, onda ne smiješ da se buniš protiv onog jačeg dečaka, jer si pička u duši, ili ne znam kako se zove. Proizvodili su se kako oni koji su valjali, eto, od prostog treninga, zato što je trening nešto važno, tako je bilo i zapravo vrlo loše i egzistencijalno živeti među tom istom decom koje su i tada bila dobra ili loša ili tako kako su deca, ne drugačije. Ali tu je te problem tih socijalističkih generacija, koje su zapravo prve, da kažem, povukle tepih nekome ispod nogu svima nama, jel, ti koji su smatrali od vajkada da oni mogu samo da se rode, jel, i da onda samo kad završe neki fakultet, ovo te i odu u inostranstvo. Tu je ta samoživost koja je zapravo se rodila na osoben način, iako je samoživost kao tako preuzimala, da kažemo, karakterni oblik čoveka u tada savremenom svetu, pa i nama sada savremenom svetu. Naravno, ta narcisoidnost savremenog čoveka ne samo da nema veze sa nekakvom primarnom narcisoidnošću koja bi se odnosila na to da nije sebično sve što možemo da uradimo za sebe, nego da kad kažemo da je nešto sebično, da tome dodajemo taj predznak da je to nekakav suvišak u odnosu na nešto drugo. Dakle, to su generacije koje su na neki način još uvek bile manje, još ne toliko iskvarene od svojih roditelja, te su nekako rešavale napor školom tako što su bar pristajali da eto tako budu dobri, vrlo dobri, nekakvi traljavi ili već bilo šta, i da onda oni koji su možda najgori među nama, ne samo u školi bili, nego i ovako se nisu ni za te interesovali, ipak dobili nešto što je bilo nekakva kultura, to nešto da si znao otprilike koje je zemlje i glavni grad, jer je Evropa, Afrika, tamo, ne znam, Azija, Amerika, svi su znali to. Nešto čemu se mi približavamo da budemo idioti, kao geografski idioti, kao Amerikanci, da osim Sjedinjenih Američkih Država mislimo da čitav svet ne postoji, da je Srbija deo Sibira, da je Ukrajina deo nekog kraja, ne znam kog, ili u svakom slučaju bez sposobnosti da je ja nađu na karti. I da onda zapravo još dalje promovišemo to antiprosvetiteljstvo na kome, kao što vidimo,
insistira Đorđe Soroš, ili što su gluplji, teže će da, da shvate šta im se dešava, a ništa se ne dešava jer niko ništa ne shvata, što bi rekao Koja, i kad se dešava, kada negde, i kad se dešava nešto, najbolje je da ništa ne shvataju, jer misle da se tada ništa ne dešava, a njime se dešava, to su svi oni koji su sasvim apolitični, koji nemaju nameru bilo što da čuju, i tako dalje, najbolji su spotovi, tako da, serijice i to, i onda ideološka pokrivka od ili jednih vesti ili nijednih vesti, najčešće ako si sasvim od nijednih, I onda hoćemo nešto. Čak i ovi koji prate vesti, već odavno imaju svoje pozicije koje su zadržali još od rane mladosti, vidimo ove nesvesnike sa protesta u Beogradu. Evo kako su, barem ove stariji, kako su pre 24-5 godine, da, neke stvari bi svojim tokom. Dakle, kada su pre tog vremena u svojoj mladosti odlazili na nešto, verujući da kao rade nešto dobro, a zapravo znajući da su se i sami zajebavali. Odnosno, više su samo na zezanje. Još uvijek se sećam svojih sestara, od kojih sam očekivao da mi objasne nekada šta je to bilo tako važno, 68. Čuo sam da su učestvovali, šta je to bilo? Za šta su se to ti studenti tada borili? Sjećam se da sam imao 13-14 godina kada su mi objasnili da su se oni samo tamo dobro zezali. Šima, to je bilo ludilo, gomila sveta. I onda su dobili 68. nasad. Samo što je ovog puta uspela 2000. godine, jel? Do duše ne preko protiv, u svakom slučaju protiv države, kao i 68. jel? I u svakom slučaju ni tada ne shvatajući šta se to dešava. Čak i oni koji su bili u rukovodstvu, poput Mićuna, poput raznoraznih, da i ne pominjemo ime, čak i oni koji su o tome svedočili. Da ne pominjemo Vladu revoluciju, te likove koji su iskreno i verovali. Pa najebali. Mi zapravo smo dobili posle toga 32 godine da imamo novu jednu takvu revoluciju koja je nekoliko godina ranije krenula sa univerziteta i da je se to činilo zanimljivo jer evo došao je Godot. Pazite sada, 68. još nije došao, jer oni su hteli navodno više komunizma, znajući sami da su neiskreni u svojim željama. Takvi su i ovi danas, jel tako, to jest oni pre 23 godine, ali još uvek sa tragom vere. Danas ne uspevaju da naprave ništa ozbiljno, zato što svi vide da oni vere nemaju i svi znaju zašto rade to što rade. Te oni slučajni prijatelji koji imaju još neke koristi od toga, nekako se privale tu, i dođu ovi koji se sećaju sebe pre 24 godine. Verovatno su tu oni, posle dolazili ti 68-aši, kao što smo svesni, Vesne Pešića, Nebojše Popova i tako dalje, Mićuna, 90-ih godina demonstracije, nekako da ponove taj greh, skoro istočni, jel? I onda sada teraju svoju decu da to isto rade, i sami odlaze na to isto kad već deca neće, da se sretnu, da se vide sa starim poznanicima, da ovog puta nije Ustina Milošević nego Vučić, ili da, pri čemu im se vođe kriju, a onda viču da su organizatori, a mi smo svi kao budale, pa ne znamo. U svakom slučaju, ovima Godot nikako da dođe, sve što rade, ne uspevaju da dignu svoju smrdljivu revoluciju u ovoj zemlji, to bi doista bilo nešto tako, ako bi se dogodilo. I čini mi se da su ljudi malo već provalili da je to
nekako drugačije. I opet kažem, neki ljudi možda manje čekaju Godoa, nekim ljudima koji zapravo to radim, jel? Zapravo danas vide kao i prosperiram, jel? Možda im perspektiva deluje više, bolje, jel? To je ta materijalna perspektiva, perspektiva materijalnog života koja kaže imati krovnu glavu, imati šta jesti, kao da se život tu završava, jel? A to je zapravo tek podloga da bi se stvorio prostora za onaj dublji život, duhovni život, Ne tek onaj koji će, makar kako redovno, da ode i iz formalizma, koji nedostaje na njegovoj priči o svetu, da ode na 5 minuta u crkvu, nego da ode i da se zaista otvori, i na tome sigurno mu treba više vremena, tako da nemaju mnogi luksu za sebi to da čine, a mnogi prosto i ne žele, prosto su, čak i ako govore da su vernici, zapravo najobičniji bezbožnici, mislim, koji jednako tako lažu, jer kad bi bilo onoliko vernika koliko ljudi kažu da su vernici, to bi bilo jako lepo, ali to nije slučaj, prosto se mnoge stvari ne bi dešavale, jel, ili bi se dešavale u meri u kojoj bi bilo sramota. Vidimo da danas bahaćenje nije sramota, nego naprotiv, kako su nam prenile divne generacije iz vremena socijalizma, kurčenje je postalo glavna srpska osobina, jel, i to s pokrićem ili bez, je prosto ultimativno važno, da svaka somina koja je nešto izborila riče kod Tarzan duže vremena nego što je to stvaralo, i tako dalje. Bilo kako, oni su ti koji, čak i ti koji čekajući Godoa, više bivaju jedan, da kažemo, sloj, nekakav sanitarni koridor za one koji čekaju Godoa u odnosu na one koji zapravo, pa ne možemo da kažemo, povlače poluge moći, ali niko ne povlači do te mere poluge moći da bi mogao da celim svetom gospodari, ali gospodare nekakvim delovima, i gospodare na neki način. To je velika bolest, i bojim se da je niče bio pravo, da ćemo čekati još, pa, možda do kraja ovog veka, da taj nihilizam nestane.